Ja ću prvi da okrenem krug. Super, dobio sam sladoled. Blago meni. Kate, sad je tvoj red da okreneš krug. Nešto mi se vrti u glavi. Šta sam dobila? O ne. Zašto mi takva kazna? Paprike su jako ljute. Neću moći ni da osjetim ukus torte. Da, tvoja torta sa svakom paprikom izgleda sve opasnije. A sladoled će učiniti moju tortu još lepšom. Zato što je lep i ukusan. Smislio sam nešto. Napravit ću kulu na vrhu svoje torte. Moj sladoled je taman u kantici. I bit će dobro da učinim tortu još višljom. Naprimjer, uz pomoć kuglica sladoleda. Oho, kako je visoka! To još ne znaš koliko je ukusna. Sad ću probati pače i detaljno ti opisati ukus. Savršeno! Kao što sam i mislio, to je vrlo ukusno. Kate, možda i ti želiš da probaš? Naravno da hoću. Hoćeš, ali nećeš dobiti. Šta će ti moja torta kad imaš tako veliku tortu sa paprikama? Počni da je jedeš. Nadam se da neće napraviti požar ovdje. Poželi mi sreću. Goru mi usta, kakav užas. Neću pojesti više ni mrvu. To je stvarno mučenje. Jel tako? Onda ćemo morati da iskoristimo krug sa kaznama. Da vidimo koju ćeš kaznu dobiti. Tabasco. Morat ću da učinim tvoju tortu još gorom. Pomoći će mi u tome tabasco sos. Šta te radiš, stani? Sad je postala crvena. Kakva noćna mora. Sad ću sigurno izgoreti. Ako dođe do požara, ti ćeš biti kriv tome. Juj, kako ljuto. Ne osjećam usta. I još ti ide para iz ušiju. Oh, mislim da odlećem. Gde? Ko će da jede tortu? Očigledno ovaj put moramo sami zaustaviti krug. Učinit ću to zatvorenih očiju. Što je to? Majonez i kiseli krastavci? Ne planiram da pravim salatu. Morat ćeš. Ja ću sigurno imati sreće. Da vidimo. To nije fair. Hajde ponovo. Ne, sve je fair. Ako budeš varala, izvadit ću krug kazna. Pa, gde su moji čokoladni pokloni? Obožavam Nutellu i Bueno. A ja ću morati da spremim najkaloričniji hamburger na svetu. Majonez je odvratan, kao da sastoji samo od masti. Ali Nutella je super. Mogu je jesti za uvek. Kako da iscedi majonez na tortu? Tako je gust. To je još jedan dokaz da je veoma masan. Imam jednu ideju. Nutella je također gusta, tako da mogu da premažem celu tortu. Ovako, prekriću je celu. Izgleda prelepo. Okay. Ostaje mi samo da rasporedim krem po torti. Tako će biti ravnomerna ukusna. I ja moram da probam. Joj, sad sam sva u čokoladi. I to je super. Barem nešto lepo ću pojesti danas. Glupi majonez još uvek neće da izađe. Hajde. Konačno. Ali izgleda odvratno. Nešto nije u redu sa mojom tortom. Mislim da nije dovoljno ravna. Moram da proverim. A ja ću ti pozajmiti valjak da bih rasporedila majonez. Shvatio sam šta nije u redu. Na vrhu sloj mora biti malo uži. Šta je to? Odakle ovdje? Majonez? Kate, mislim da znam ko je kriv. Upropastila si mi tortu. Zašto si mi stavio teglicu na ruku? Više nećeš da mi smetaš. Pomozi mi da je skinem. Nemam vremena.
Moram da ukrastim tortu čokoladicama. To je inače veoma odgovoran posao. Ispalo je savršeno. A kako ja da stavim krastavce? Ovaj zadatak je teži. Pogotovo kad imam samo jednu ruku. Vidi kakvu tortu imam. Tako je čokoladna, tako velika. I ja želim takvu tortu. Daj mi da probam. Ja ću ti dati svoju. Tvoju? Čak izgleda odvratno. Ne, bit će mi dovoljno mog čokoladnog čuda. Kako je ukusno. Prijatelji, svima savjetujem da probate ovu divnu tortu. Moram i ja da probam. Mislim da neće biti toliko srećna. Trebala si vidjeti svoje lice. Imam užasnu tortu. Uj. Šta ću dobiti ovaj put? Oho, šećerna vuna. Odlično. Nadam se da ću ja dobiti nešto ukusno. Jao, to su samo male svećice. To su svećice koje ćeš morati da pojedeš. Ja ću gledati i smejati se. Dobro je što sam dobio šećernu vunu. Mogu je ne samo pojesti, već i napraviti od nje pravi brkovi. I ne samo brkovi, još i bradicu. Sad sam gusar. Ipak šećerna vuna je odlična stvar. Ukusno i što je najvažnije, jako zabavno. Slažem se. I ja sam probala vunu. Nadam se da ti ne smeta. Stvarno ukusna. Ukusna? Kako si smela? Vrati mi sve što si uzela. Nisam ti dozvolio da diraš moju hranu. Sad ću da ukrasim torticu. Svaki milimetar vune veoma bitan. Mogu napraviti neke lepe figure od vune. Zečeve, pa čak i patkicu. Izgledat će super na moje tortici. Pa, sad je vreme da probamo ovo čudo. Veoma ukusno, kao što sam i mislio. Torta sa svećicama je cool, ali kako je jesti? Izgleda zaista dobro. Priznajem to. Slažem se, torta je cool. Sad ću zapaliti sveće. Biće još bolje. A sad ih možemo ugasiti. Misliš da je to smiješno? Zbog tebe se upalio alarm. Sad ćemo se pokvasiti. Joj, šta sam uradio? Ne vidim ništa. Glupa voda. Tome, to je sve zbog tebe. Dobro je što barem torta nije povređena. A moje jeste. Ali i dalje jako ukusna. Sad ću ja da probam svoju. Osjećam svećice, ali torta je dalje ukusna. Zadovoljna sam. Izgleda da sam konačno napravio beskrajnu čokoladu. Moći ćemo da ga pijemo non stop. Jao, mislim da tvom piću nedostaje još tečnosti iz ove epruvete. Ne, sve ćeš upropastiti. Sve će biti u redu. Jao, gledaj, nešto nije u redu sa čokoladom. Pomere se. Jao, dobili smo čokoladnu eksploziju. Uzgred, celo lice ti je sad u čokoladi. I dvoje. Čudno, čak mi i ja sam postao brown kao čokolada. Slušaj, pa to jeste čokolada. Baš je ukusna. Stvarno? Ne mogu da verujem. Daj da probam. Tako je, čokolada je ekstra. Jao, vidi, ovo je pravo zlato. I ja ga imam. Čuj, ko od nas ima čokoladu? Moja poluga miriše baš lepo. Osjećam da sam to ja. Pa probaj. Tako je, čokolada je kod mene. Ne treba mi zlato. Jel da? Možda i ja imam čokoladu. Treba provjeriti. Pa, jel čokolada? Jel ti se svidala? Ne, vidi, svi zubi su mi se slomili. Kako sad da živim? Da, baš si smotana, ali ne brini, imam plan. Niko ne zna, ali ja sam zapravo zubar. Otvori usta, sad ću te izlečiti. Ne trebaju mi tvoje zubi, imam bolju ideju. Daj mi zlato. Jao, hvala ti puno. Nema na čemu, ipak sam doktor. Ajde da skinemo poklopci sa zatvorenim očima.
Kakav je Alex naivan? O ne, neću da jedem ljutu papriku. Ali Alex će rado pojesti. Alex, vreme je za otvaranje. Jao, imam čokoladnu papriku. O ne, a kod mene je prava. Verovatno je mnogo ljuta, ali to je već tvoja stvar. U međuvremenu mogu probaciti svoju slatku papriku. Pogledaj koliko čokolade. Očigledno sad ja moram probaciti svoju papriku. Čudno, uopšte nije ljuta. Vidi, ima čokoladu unutra. Ako ja imam čokoladu, šta je onda kod tebe? Šta je tamo? Tamo je ljuta paprika. U pomoć? Ne znam ni kako da ti pomognem, iako mislim da će te voda spasiti. Vruće je, sad mi je još gore. Onda čekaj, sad ću se vratiti. Dok ti hodaš, sve ću samo uraditi. Eto, posebno za tebe sam doneo celu kantu mleka. Zatvori oči. Ne. Već sam sve sama ugasila. Jao, Pop-It je super. Mogu se igrati s njim. Slažem se, i ja volim te igračke. Ali zar ti nije čudno što se oba dvoje igramo s njim? Jedan od njih mora biti čokoladan. Ja svoj ne mogu ni da zagrizem. Vidi, nešto je nacrtano na njemu. Upitnik. I na mom Pop-Itu je. Hajde da ga pritisnemo. To je druga stvar. Sad imam ne samo gumenu igračku, već i čokoladnu kolu. Unutra je litra čokolade. Jao, tako je ukusna. Mlečne, to je moja omiljena. Imam ideju kako kombinovati čokoladu i Pop-It. Mogu sipati čokoladu u Pop-It i spašće čokolada u obliku Pop-Ita. Za to će mi trebati samo zamrzivač. To je to. Sad imam lep i ukusan Pop-It. Daj mi barem da ga probam. Šta još? Mogu i bez tebe ga pojesti. A ti možeš samo da gledaš. Baš si bezobrazna. Mada koga ja čekam? I ja imam kolu. Također mogu sipati u Pop-It i dobiti nešto ukusno. Bitno je ne zaboraviti da je stavim u zamrzivač. Šta može ispasti iz obične kole? Sad ćeš saznati. Hej, boli me. Vidiš šta si uradio? Nisam hteo. Samo sam jako žurio. Hteo sam što pre da probam svoju lizalicu od Coca-Cole. Tako je lepo da i meni da probam. Naravno, ja nisam poslopan. Osim toga, ova lizalica je previše lepljiva. Bolje da pojedem tvoju čokoladu umjesto nje. U redu, vidim da ne možeš bez mene. Ne brini, sad ću ti pomoći. Mislim da je bilo jako zabavno. Slažem se. Eto, samo mi je kaktus nedostajao. I ja imam kaktus. Verovatno su jako oštri. Joj, stvarno. Jako se bode. Stvarno, moram i ja pažljivo da pipnem svoj kaktus, a da se ne ubodem. Točno, mogu samo da probam iglu. Kako ukusno! Ovo nije igla, nego ukusan kolač. I ima ih puno. Posljednji je moj. Jao, kaktus mi je ostao bez igala. Ali nadam se da je ovako ukusan. Prelep je. Kao i tvoj brown zubi. Manje priče, više jedi. Ja imam pravi kaktus. Neće ga biti lako pojesti. U stvari imam dobru ideju. Da bi mi igle ne smetali, treba ih samo obrijati. Pazi, sve leti pravo u mene. Izvini, nisam primetio. Sad je ispred mene čelavi kaktus. Ali zašto bi ga grizao kad mogu uzeti od njega najlepši deo? Sok. Fuj, to je užasno. Želim da probam, daj mi to. Ma ti koliko god hoćeš.
Jo, fuj. Povratit ću. Odmah sam ti rekao da nije lep. Ovo je najgori sok koji sam ikad probala. To je novi iPhone. Pošto je kod tebe pravi, onda i ja imam čokoladni. Da, tačno, 100% je od čokolade. Vidi, ovo je prvi iPhone koji se savija. Osim toga, jestiv je i mnogo ukusan. Misliš da je to cool? Pa nije. Super je kad se pred tobom pojavljuje bilo koja hrana. Sve što poželim bit će na mom tanjiru. Mogu li ja da probam? Ne želim sama da pojedem sve to. Joj, ne želim da jedem buba švabu. Alex, izvoli. Ništa mi nije žao za prijatelja. Hvala ti Jao, buba švaba, spasite me. Fuj, gadno, to je prava odvratna buba švaba. I sad je na glavi Aleksa. Šta? Ne, neće dozvoliti da me jedeš. Oterali smo je. Da, i kao nagradu imam još puno slatkiša. Jao, Barbie, vidi, ovo je prava kamera. Slušaj, slikaj me jednom. Hoću lepu sliku. Hajde. Ispalo je super. Alex, možeš li me sad ti slikati? Hoću ja dobru sliku? Nema problema. Ispalo je vrlo zabavno. Čak bih rekao i smiješno. Smiješno? Pokaži mi brzo. Jao, šta si to uradio? Ja sam te lepo slikala. U redu, zaboravimo na to. Ja imam čokoladnu kameru. Pitam se koliko je ukusna. Jesi li vidio ovo? Pretvorila je naočare u čokoladne. Nisam to samo video, već ću i pojesti te naočare. Izgleda da mi nećeš ostaviti ni pače. Nema veze, onda ću pretvoriti u čokoladu svoje cipele. To je cool ideja. Jao, moja stara patika se pretvorila u ukusnu čokoladu. To je tako cool. Mogu li bar da zagrizem? Molim te, molim te. I ja ću ti dati svoju kameru. Ne može. Onda ću ti ukrasti kameru. Nećeš smeti. Ups, šta se desilo? Izgleda da mi pričljiva Barbie više neće reći ni reći. Mogu je i pojesti i neće mi ništa biti. To je tako cool. I ukusno. Devojke, ja prvo skidam poklopac. Pitam se šta me čeka. Jel to sve? Prvi put vidim tako mali kinder. Nemaš sreće, ja sam dobila normalno kinder jaje. Zadovoljna sam. Oho, Candy danas imala najviše sreće. Da, blago meni. Prema pravilima prva jede ona koja je imala najmanje sreće. Betty, počni. Kako da otvorim tako malo jaje? Morat ću da koristim dodatne alate. Naprimjer, pincetu. Treba sve raditi veoma pažljivo. Sad mogu probati. Veoma ukusno. Šteta što se moj kinder tako brzo završio. Ali zašto ne bih probala Suzin kinder? Jer ćete Suzy kazniti za takvu drskost. Mogu i samo pojesti svoje jaje. Izgleda da je unutra neki poklon. Šta je tamo, baš me zanima. Sad ću pojesti čokoladu i pogledati šta je tamo. A evo poklona. Da vidimo šta je unutra. Kakav užas. Ovo čudovište je bilo pored moje čokolade. Odvratno. Šta se derete? To je prava delikatesa. I baš je ukusna. Prelepo. Zadovoljna sam. Fuj, odvratno. Vreme je da otvorim glavni kinder u današnjem izazovu. Takvo jaje otvarati mnogo duže nego vaše mrvice. Ostaje samo da smislim kako da ga otvorim. Rukama neću moći da polomim takvu debelu čokoladu. Treba će mi čekić. Opa, eto ti. Gotovo. Da vidimo šta je unutra.
Kakva lepota! Pogledajte ovo! Od sad ćeš biti moj prijatelj! Ćao, mali! Dok se Candy igra sa svojim novim prijateljem, možemo ukrasti njenu čokoladu. Odlična ideja! O, da! Neverovatno! Oduševljena sam! Obožavam čokoladu! Čekajte! A gdje je moja čokolada? Devojke, kako vas nije sramota? Nije lijepo tako raditi! Ovaj put ja prvo skidam poklopac. Gledajte, to je lizalica, a u njoj je riba. Uj, kako ću to jesti? Ne zanima nas, da vidimo šta je kod mene. Ja sam dobila lizalicu sa škorpionom. Izgleda da ovaj put niko nije imao sreće. U mojoj lizalici je gadna muva. Ti prva jedeš, prijatno. Ko je smislio ovo glupo pravilo? Okej, bolje da što brže završim s tim. Stanite, a gdje je muva? Uj, muva je letela u mojim ustima. Šta može biti gore od toga? Suzy, sad možeš probati svog škorpiona, hajde. Morat ću, iako nemam želju. Uzgred, lizalica nije loša. Ne mogu da se odvojim od nje koliko je ukusna. Izgleda da je Suzy zaboravila na iznenađenje koje je čeka unutra. Prelepo. Jao, šta je to na mom jeziku? Kakav užas. Kako sam mogla da zaboravim? Joj, štipa me. Ne, više ne želim da imam posla sa škorpionima. Candy, na tebe red. Kako jesti lizalicu, a da ne nadirnem ribu? Jao, plašim se. Devojke, sad vas razumem. Lizalica je zaista mnogo dobra. Samo što je moja prevelika. A na ribu nikako ne mogu zaboraviti. Tačno, ideja. Samo ću je razbiti čekićem. Gledajte, to je to. Eto, sad mogu uživati u bombonama i ne plašiti se da ću slučajno pojesti ribu. Baš mi se sviđa ukus. Jela bih ovo ceo život. A ribu nisam čak ni pipnula. Eto. Ne može tako. Moraš da je probaš. Moram? Jao. Pa dobro. Jednom ću je samo zagristi. Uj, odvratno. Ali tog je malo, moraš pojesti sve. Dobro. Znam način kako to brzo učiniti. Uj, bilo je gadno, ali uspela sam. Hej, nemoj bacati koščice u mene. To je baš neprijatno. Izvini, nisam htjela. Devojke, ovaj put ja prvo skidam poklopac. Jupi, konačno nešto ukusno. Twix je moja omiljena čokoladica. I moja? Samo zašto je tako malo? Jer sam veliku dobila ja. Čak ne veliku, već ogromnu. Candy, ne brini. Ti možeš pojesti prva svoju čokoladicu. Dobro, upravo si. Sad ću je probati. Rukama je nezgodno jesti takvu mrvicu. Koristit ću pincetu. Ovako. Super. Sviđa mi se. Ko je sljedeći? Betty, mislim da je na tebe red. Konačno. Čekajte samo da je otvorim. Hej, šta to radiš? Zašto bacaš u nas? Izvini, trenutno ne mogu da razmišljam ni o čemu osim ove velike čokolade. Jao, prelepo. Mislim da ću je brzo pojesti. O, da, divno. Možeš da paziš kako jedeš? Mrvela te na sve strane. Prejela sam, ali bilo je ukusno. Jao, devojke, zašto ste tako prljavi? Pogodi, svi smo u tvojoj čokoladi. Žao mi je, samo sam htjela da što brže pojedem čokoladu. Ali još uvijek je nisi pojela. Hajde, jedi. Možda da iskoristim taktiku Candy. Mislim da mi to može pomoći. O, ukusno. Ali čini mi se da nešto nije u redu sa mnom. Ha, sad si Betty žirafa. Izgledaš odlično. Prestani da se smeješ, bolje jedi svoj Twix. Sad ću. Mislim da neću imati problema sa svojim čokoladicama. Mogu da pojedem 2 štapića odjednom. Ili
Da li ste primetili da štapiće Twix izgledaju kao očneke? Betty, bu! Da, veoma strašno. Sigurno ne ličiš na vampira, opusti se. Pa dobro, dosta igranja. Vreme je da probam svoje divne čokolade. O, da. Baš mi se sviđa. Mislim da je bilo baš zabavno. A Betty najviše, jel da?